Možda ti najiskrinije kažem ime da ti. Nemoj zajebavat, to je pogriješio što je kolo vodio. Tako, on je čovjek pametan, ima, eto ide na fakultet, ima tri ispita, dva do kraja. On je to malo na kulturni način, ali ne preko ti nade, što se završavao stvari i ja sve i ruci. Jel' tako? Ajde, puno. Znaš kako je to? To je ta priča koja je za pol vijeka izvađe sad s prelama i katolicima. Rekao je sad to. Da je ono bio Bugaru koji je štiko rekao kada misli i da to nije njegov nivo. Jer ja imam svoju porodicu i tako sad, i taj moj stan je do groba. Ja mogu dati rijeke auto, isto ko što mogu dati meni, i ukazati za nešto, i ja... Ja to u priči, dragi. Na. Thank you.